briga, gde sam sada ja? Iz ove kože sada od dalje moguće da ovde mi sa stola telefone. Neću da zovem je kada se napijem, neka pomisli s nekom je noći. Postala, ko
hoćeš na piće ili možda do grada, ili bi možda to. Ceo dan sam imao tremu, javila se u DM-u, ovo sad. Dojka svoju svi, a zašto ne bi, da ti, ti, želim da budem.